Za sad imamo 126 učenika, to je ukupno, u centralnoj školi imamo 119 učenika i imamo u isturnim odelenjima 7 učenika. Ta brojka može i da se menja, ali sigurno ne u nekoj meri gde bi mogla da diktira neke posebne izmene u organizacijalnom planu. Praktično znači da nećete imati tehnoloških viškova učitelja? Pa nećemo imati tehnoloških viškova učitelja, već smo zbrinuli jednog učitelja iz škole Dušan Radović, s obzirom da nam jedan učitelj odlazi u penziju, mi smo imali slobodno mesto i na taj način smo izašli u susret školi Dušan Radovića i koleginici da ne ostane bez posla, tako da nadam se da smo uradili pravu stvar, dobru, i da će kolektiv da je prihvati, a i ona da doprinese boljem radu kolektiva. 4 ili 5 odeljenja prvog razreda? 4 odeljenja. Pa vidite, sve manji broj dece, mi smo možda i mogli uz neko veće naprezanje i da pređemo tu brojku 121 učenika, da imamo 5 odeljenja, ali to bi na neki način u nekoj perspektivi pravilo problem, posle u organizaciji imali bi više učitelja, ovako pravimo prostor da imamo barem jednu učionicu gde bi mogli sledeće godine da, ako nam dozvoli ministarstvo, organizujemo odeljenje za pripremnu nastavu za predškolski uzrast, za početak školske godine, jer nam roditelji to traže, nemamo taj PP uzrast, dok imaju neke škole, skoro sve osnovne škole imaju u gradu, samo mi nemamo, to je jedini razlog, prosto ne zato što nećemo i ne želimo, naprotiv, ali nemamo dovoljno prostora.